Dobar dan. Dakle, sada predlažem da protokol bude sljedeći. Prvo da predstavim svoju gošću i vašu gošću, dakle, Vesna Dimitrijević Sećković. Dobro jutro. Endokrinolog. E, možete to u jednoj reči, tako. Mada ste vi mnogo više od toga. Naučni radnik, naučnik, kako to tako već može se kaže. Prešli ste tu tananu liniju od bavljanja medicinom, onako kako se većina vaših kolega bavi, do nečega što je nešto viši nivo, ako tako mogu da kažem. Priznati ste, poznati ste u celom svetu i tu smo spremili jedno malo iznenađenje za vas, jedan mali put koji ste imali do Kanade. Nek mi bude oprošteno ako sam pomešao neke fotke, neke slike. Ali o svemu tome, a pre svega nam je važno da imamo ovde neku, izvinjam se, neku vrstu misije da objasnimo narodu kako može i kako bi trebalo da živi zdravo. Odnosno, ono sve počinje od, što kažu, snaga na usta ulazi. Kako kaže naš? Zdravlje na usta ulazi. Zdravlje na usta ulazi. Pa jeste, ali zavisi koliko mi to ograničimo, tu hranu, jel? Može da bude i bolest ako preteramo. Naše narodu, kad krenete sa ograničenjima, ne vole. Ja se izvinjam, malo ću da ovako nazvem neki prolećna alergija, svašta me nešto stiglo, ali nemojte se sekirati, mislim da nije nikakva infekcija, mislim da nije infekcija, nadam se. Ne sekirati se, pijem kefir. Sad spremite se, drage naše dame, pre svega možda i gospoda, da evo ovde, gde mi je ovaj naš Nuši? Ovo ovde što vidite u ovoj tegli, ovo je sve jedan lepi uvod u priču, ali evo da znate šta je u ovoj tegli. U tegli je mleko, je tako? Jeste. A mali stanovnici tog mleka se zovu kako? Pa zovu se gljivice kefira. Aha. Znači, gljivice kefira koje zapravo su odgovorne da se od tog mleka sačini nešto što je zapravo lek. Aha. Koji diže imunitet. I to je veoma interesantno. Ja sam pre više od 3-4 meseca od jedne moje pacijentkinje dobila tu kulturu kefira uz želju da ja to počnem da gajim. Meni se činilo da je to komplikovano. Međutim, ne. Kada mi je to objasnila, znači krenula sam i zaista mogu da kažem, primetila sam da i onima kojima sam kasnije davala kulturu, da se ljudima popravio imunitet, da su se popravili leukociti. Znači, nisu to prazne priče kad je kefir upitan? Ne, zaista nisu. Ja sam kasnije počela da to malo više iščitavam i onda sam shvatila zašto su i neki ljudi, znači, u Rusiji dugovečni i žive više od 100 godina, jer zaista je to jedan napitak dugovečnosti i mladosti. A ono što je jako važno, nama je imunitet, znači prosto svima, ne samo ovde u Srbiji, nego i generalno šire, velikim delom oštećen zbog načina života. Jel da? Jer na imunitet utiče velikim delom nepravilna ishrana, pržena hrana, mnogo pušenja, stres koga ima sve više i naravno mali unos voća, povrća, smanjena fizička aktivnost, sve je to odgovorno za smanjenje imuniteta. Pre mnogo godina radili smo ispitivanja gde smo ispitivali tu antioksidantnu zaštitu kod naših pacijenata i ja sam zaista zaključila da je imunitet slab. Zato možemo i objasniti zašto je velikim delom porast i autoimunih bolesti, danas jako često Hashimoto tiroiditi sviđamo, pa i ovih drugih hroničnih teških bolesti kao što je... Tiroida, da prevedemo mi to narodno. Jeste, oboljenje autoimune štitaste žlezde, pa može da bude ulcerozni kolitis, pa perniciozna anemija, pa celijakija. Znači, to su sve neke bolesti autoimune i druge koje mogu da budu pridružene. Može da nastane i slabljenje funkcije štitaste žlezde ili pojačana funkcija štitaste žlezde. Tako da mogu da nastanu i bolesti kao što je karcinom usled slabog imuniteta. Kako da ne? I to je jako važno. Nedavno sam držala na Festivalu zdravlja jedno predavanje, tribinu o dijabetesu i, znate, završila sam rečima zarazimo Srbiju kefirom. A to, vraćamo se na kefir? Vraćam se na kefir. Ja sam zaista shvatila da u ovom kefiru, a kako to zarazimo? Pa upravo tako što ćemo tu kulturu da delimo. Znate, da delimo i da, ja ću sad kratko da kažem, ja sam vama donela, znači, za emisiju. Ovo je za emisiju, dobro. Evo kako ćete vi to da uradite. To sam ja jutro, znači, presula. Ostavi se količina koja treba da se konzumira, a onda se ta gljivica ispere u plastičnoj cediljki s plastičnom kašičicom i onda ta kultura gljivice stavi se u opranu teglu. A ako imate višak, onda ćete vidjeti još jednu ili dve tegle da podelite. I to ćete naravno davati ljudima koji imaju neki problem. Vreme je posta,
ali ljudi koji imaju zdravstveni problem u dogovoru sa svojim duhovnikom, znači ako se to shvati da je lek, terapija, da je ovo isto što je probiotik koji pijemo u kapsulama, onda se znači može dobiti dopuštenje da se možda onim ljudima koji imaju deficijenciju leukocita, koji imaju leukocite oko 3000, gdje ja često vidim pacijentkinje, jako niske leukocite i sklonost da dobiju sve te bolesti. Znači, ili su to osobe koje su imale karcinom ili imaju drugu neku, da kažem, tešku bolest. Tu znači može da se znači, jedno dopuštenje dobije i da se kao lek koristi znači, kefir toku znači, cele godine. Tako da, jako je interesantno da ova kultura znači, umnožava se i jednostavno ja u posljednje vrijeme praktikujem da kad krenem utorkom u moju ambulantu, ja ponesem jedno dve kulture kefira. Da. Ovako? Tako. Samo da vam kažem, važno je da stoji na toploj, na sobnoj temperaturi. Neće, vi ćete... I koliko traje proces, doktor? Već sutra ujutru vi ćete to da iscedite. I to je to? Da, važno je da se stavi gaza sa gumicom i da stoji u toploj temperaturi, znači u sobnoj temperaturi u nekom špajzu, ne na hladnome. I dolit ćete mleko. Ne mora biti ono 2,8, pošto je ono masnije, može biti čak 1,5 mlijeko, znači 1,5. Znači to je ono mlijeko koje je nekuvano. Mm-hmm. Da, i imat ćete znači kulturu. Neko nam se javlja, a to je lepo. Izvolite, odakle zovete? Halo? Izvolite, dobar dan. Zovem iz Republike Srpske. Imam problem sa štitnom žlijezom, pa me interesuje gdje da dođem do te gljive za kefir. Čekajte polako, sada pošto ste pozvali u pravom trenutku pravu osobu koja će vam dati pravi odgovor. Pre svega bih volao da kažete našoj doktorki kako znate da imate problem sa štitnom žlijezom. Pa već se liječim, išla sam na čigotu, imam hiperfunkciju. Mm-hmm. Da. I imam čvorove. Da, imate znači polinodoznu strumu i imate hiperfunkciju štitaste žlezde. Yes. Pa to mora da se leči ili lekovima, znači vi već znate šta pijete, propiltiouracil, propranolol, leksilium, a ako bi u dužem periodu znači ne bi moglo da se izleči bolest, treba osmotriti kakvi su ti čvorovi s scintigrafijom, da li su topli ili hladni. U slučaju da je to topli čvor koji autonomno, on znači sam proizvodi višak hormona, u nekim situacijama mora da se radi i operativno lečenje. A kefir? A što se tiče kefira, on vam svakako može doći dobro za imunitet. Ovdje, znači u Beogradu, ja znam da ima puno porodica koje već imaju kefir i gaje kulturu. Vi to možete dobiti ako imate neki kontakt, ako nemate, ja ću vam lično pripremiti kefir. Znači, samo pošaljite nekog da to uzme, znači. Da, mi ćemo se dogovoriti, tako da to treba da se širi i u Republiku Srpsku svakako. Da. Mogu li ja ostaviti kontakt pa bi ja zamolila snahu da mi dođe tu da preuzmi to? Evo ovako, ostavite kontakt našoj Ivani u našu režiju. Sada nemojte prekidati vezu kad budemo završili ovu priču sa vama. I recite mi iz kog grada zovete? Zovem sa Pala. Sa Pala. Kako je vreme tamo kod vas? Oblačno i vjetrovito. E, dobro, držite se onda. Malo više šetnje, pričat će mi o tome. Pozdrav. Emisija je predivna i nemojte je prekidati. Nećemo, daleko bilo tu, se pomeni s mesta. Ajde, ostavite sada vi vaš kontakt našoj režiji, pa ćemo da se dogovorimo kako ćete... Naravno. Mnogo mi je drago što ste se javili i mnogo mi je drago što ste, eto, baš pitali našu doktorku Vesnu o čemu je vaš problem, pa da vidimo da li tu može kefir malo da pomogne. Kako da ne? Može da pomogne u svakom slučaju. Kako to? Da. Super priča meni za kefir. Znate zašto? Da. U svoje vreme smo mi gajili te kefirčiće. Oni liče onako, kako da opišem, sad ne možemo da ih vadimo odavde. Kao mali karfiol. Kao mali karfiolčići, bravo. Da. I onda to vrlo su lepo vaspitani, ne prave glavu. Oni to rade u tišini, ali su vrlo vredni. S druge strane, iza, eto, 24 sata naprave napitak od koga... I koji nam čini mnogo za naše zdravlje, znači koji nam jača zaista imunitet. Ajmo sad da se, pričat ćemo možda još o kefiru, koliko se naši gledalci javi pa piti još nešto u tom smislu, ali poenta cele priče je da se ta kultura širi. Da se drugima moguće da... Može se davati, jer kad mlijeko postane dovoljno kiselo, to znači da vi imate previše kultura i onda možete da podelite na dve, tri tegle i da poklonite svojim komšijama, prijateljima. Oni će dalje poklonjati. A zadržite količinu koliko je potrebna za vas i vašu porodicu. Evo, neko se javlja, izvolite, odakle vi zovete? Halo? Da, izvolite. Dobar dan, pozdravljam u studiju. Hvala. I zovem iz Novog Sada. Novi Sad sada. Dobro, Pale, Novi Sad. Htela bi da
pitam gospođu, da li bi taj kefir mogao da se na šire napravi da može da se kupuje u prodavnicama? Da, pa znate kako, ja znam da postoji u prodavnicama kefir koji se kupuje. I to već postoji duže, ali mislim da ovaj koji čovjek sam napravi, znači u svojoj kući da je potpuno, vi znate, jeste, vi znate šta ste napravili, znate kolika je to koncentracija. Tako da ja mislim da nije veliki posao, da to može svako da za svoju porodicu pravi. A ima valjda u Novom Sadu neko ko pravi kefirčiće sebi? Pa nema, ima po prodavnicama, ali to nije to. Pa nemamo mi ništa protiv tako toga, ali lepše kod kuće. Rasejaćemo, znači, ovaj, u mnogi gradove. Da, kažem da ranije moja baba pravila i moja prababa. A je da? A sada, ja sam to zaboravila, to kako je godinama radi, sad sam u penziji, pa bih htela to da obnovim, da bi pio svaki dan ja i moja porodica. Nije problem. Pa eto, možete po istom principu da ostavite broj telefona, pa da neko vam uzme za vas ovde kod doktorke kad bude... A gde se nalazi doktorka, izvini se? Naći ćete me na klinici medicinskog fakulteta, ja sam tamo profesor, znači klinika za endokrinologiju i dijabetes i bolesti metabolizma, tako da ostavite broj, ja ću jedan dan doneti, to nije problem. U Novi Sad? Ne, ne, nego u Beograd neko da dođe, neko u Beograd da dođe, da. Hvala vam puno što ste zvali. Prijetno. Javio se naši gledatelji, znate kako to? Ajde, u redu je. Znači, mi ovde ne pravimo nikakvu komercijalnu varijantu. Niko ovde nikakvu korist od ovoga nema, osim da, eto, jedan napitak, nisu Gruzije, nego kako se oni zovu? Kavkaz. Da, na Kavkazu. Na Kavkazu, tako je, sada se sada na Kavkazu. 120 godina žive, u 65 godina rađaju. Odbiljno, tako idu podaci. Da, da, dugovečni ljudi. Tako je, bravo. Znači, kažu, piju taj kefir. I ovo, eto, žive, zdravo, živo. Ja sam zahvalna toj mojoj pacijentkinji koja je to meni pre nekoliko meseci donela. Idemo sada na jednu ozbiljnu priču takođe. Ovo jeste ozbiljna priča, ni malo nije. Ne kategorišemo kao... Ne, mnogo ozbiljna priča. Veoma ozbiljna priča. Međutim, ono što nas sve prati, kažem sve nas prati, ja ne znam koliko ljudi u procentima nema dijabetes, nažalost, u bilo kom obliku kada je ovo naše stanovništvo. Kažu ljudi, pa nemamo mi mnogo para, pa to je tim pre, verovatno ljudi onda potpuno se nezdravo hrane jer ne znaju sa to malo para što imaju kako da ispilotiraju i onda naravno hleb, mi obožavamo nacionalno jelo broj jedan jeste hleb, i to vruć, i to beli, pa tako je. Da. E, ali to vodi u jednu priču koja ni malo nije lepa. Pa nije lepa. Moramo da istaknemo dakle, da zaista gojaznost, pogotovo stomačna gojaznost, kamera, ne mene, sad samo doktorku držite. Nosi veliki rizik za brojne komplikacije i brojne bolesti, kao što je pre svega dijabetes, kao što je infarkt, šlog, kao što je depresija. To je posebna tema. Seksualna disfunkcija. Sad ćemo doći do depresije. Seksualna disfunkcija i sterilitet, kao što je karcinom. Ja sam juče, evo sad da krenemo od najteže bolesti, karcinom. Jednoj mojoj, da kažem, koleginici koja radi kao hirurg na bežanijskoj kosi, gde sam ja komentor doktorske disertacije, karcinom debelog creva i gojaznost. Ustanovljeno? To je ustanovljeno, ali smo mi hteli na našem narodu, ovde na našoj populaciji da uradimo jedno istraživanje i 5 godina traje to istraživanje i evo sad smo, upravo juče smo mi statistiku jednu radili i došli do nekih zaključaka vrlo, vrlo značajnih. A šta, ustanovljeno, izvinjam se, da postoje znak jednakosti ili da su protkane te priče gojaznosti i karcinom debelog creva? Da, ne samo debelog creva, nego karcinom uopšte, ali mi smo ovde radili debelo crevo zato što se koleginica bavi prosto onaj abdominalni hirurg, pa smo izdvojili to, nismo mogli sve. Ali vidite, u osnovi cijele priče kod gojaznog svakog leži višak jednog hormona, a to je insulin je u višku. I taj insulin nam je velikim delom odgovoran preko nekih složenih mehanizama, nekog insulin growth faktora i tako dalje, da pokrene mehanizam kancerogeneze i nastanka raka. Tako da to je nama sasvim poznato. To su složeni mehanizmi. Ja moram da kažem, čovek koji ima gojaznost, bilo da se radi o muškoj ili ženskoj osobi, ima veliki rizik da dobije rak. Ne samo zbog toga što živi u nekoj sredini koja je možda zagađena ili što jede hranu koja je zagađena. Znači, to su važni činioci, ali na koje možda nekad ne možemo ni da utičemo. Ali ono što možemo da smanjimo, to jeste svoja gojaznost, da smanjimo taj hiperinsulinizam. Jer taj višak insulina ne samo da je odgovoran za rak,
On nam je odgovoran i za poremećaj šećera u krvi. Da nastane poremećaj šećera tako što taj insulin zablokira brave na nivou ćelija, te receptore. To su one čuvane bravice vaše. Bravice. I onda ne može šećer da uđe u ćeliju, ne može da se izmetaboliše i jednog dana se pojavi povišan šećer u krvi. Pa onda isto insulin nam je odgovoran da veže so, a so povuče vodu, zadrži vodu u krvnim sudovima i mi imamo pritisak povišen. I vi ćete zapaziti da je jedna osoba koja smanji recimo 10 ili 15 kg telesne težine, da ona više ne mora da uzima 3 leka za pritisak, da možda samo jedan lek ili ni jedan lek. Jer je insulin znači odgovoran da vezuje so, a so povlači vodu u krvne sudove. Znači insulin je mnogo ozbiljna stvar. Mi bez njega ne možemo da živimo. On je u normalni, a znate gde, recimo juče sam ja u ambulanti i prekjuče imala mnogo mladih osoba koje imaju povišen insulin zato što jedu slatkiše. Neke su gojazne, a neke su mršave koje jedu slatkiše i zato su sebi napravile rezistenciju zatvaranje tih bravica na nivou jajnika i to je taj sindrom policističnih jajnika koji vodi znači, insulinsku rezistenciju i nemogućnost rađanja, zato imamo puno steriliteta. Ja se borim danas da se rađaju deca. Vidite, i tu i sve to možemo... Praktično, da. Apsolutno, sve to možemo da rešavamo. I kod, znači, to je kad je pitanje insulina. Kod muškaraca, to ćemo samo da pomenemo opet, gojaznost stomačna vodi u smanjenje muškog hormona koji se tu gubi. Testosteron. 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 Testosteron nestaje i stvara se, znači, ženski hormon kod muškaraca, muškarcima rastu grudi. A slabe sve funkcije seksualne. I opet teškoće sa rađanjem. A kad se smrša... Kad se skine, znači, ta stomačna gojaznost, kod muškaraca će da se popravi testosteron, da se popravi seksualna funkcija. E, sad neko se javlja. Ja predlažem da tu stavimo tačku. Može. Molim vas, povedite računa da ste stari. Dobro. Vrlo je zanimljiva priča, naravno. Izvolite. Halo. Dobar dan, izvolite. Odakle zovete? Dobar dan. Zovem vas iz Prijedora i pozdravljam vas. Vas, gospodine Nešu, naročito uvijek birate ekstra goste. Kada vidite kakva vam je gošća. A gošća je danas super po profesiji, naravno, i po govoru, vrlo jednom umirenom i toplom i lijepom govoru. I zavidim studentima koji je slušaju. To da. Ja sam samo se javila da vas podržim i da kažem svaka čast. Uvijek imate zanimljive goste. Ne mogu reći da vas gledam 100%, ali recimo sigurnih 80%. I čitala sam puno o kefiru i to, ali eto, nadam se da ćete nekako do Banja Luke proširiti, pa ćete ići do Prijedora. Ja, nažalost, nemam nikoga da to tamo meni odneku donese. Imam problem sa štitnjačom, liječim se malo duže, pijem Tivoral i tako. Čekajte polako sada. Ja bih se volio da nam sad nešto, kažete malo vaše iskustvo ako hoćete da učestvujete u dobrom duhu u ovoj emisiji. Pre svega me zanima, a verovatno je doktorku, ali verovatno je one naše gledalce koji možda imaju neke probleme. Kako se to kod vas, kako ste primetili da imate neke smetnje? O, pa ja sam primijetila, počeo je taj fini tremor u rukama, izgubila sam na težini, pojačano znojenje, u februaru otvarim sve u kući, ne mogu trpiti toplotu i onda smo uradili hormone, T3, T4, TSH. I onda ja nekako ustabilim jedan, a druga dva ne valjaju. I tako. Sad se desilo unazad, ne znam da je možda prebrzo pričam. Ne. Okej. Unazad dvije godine mi se desilo da sam dobila na kilaži. Da. I trudim se kao ništa, mislim, nisam ja i nikada baš pržila, pohovala i to sve. Volim povrće, volim finu hranu, to da se na lešo u pari sprema, ali kilogram dolje, nema šanse. Neće, a da vas ja nešto pitam, recite. Da li ste vi još uvek u fazi povišene funkcije hipertireoze ili ste možda prešli u hipotireozu, smanjene funkcije? Ne, hiper. Da. Pa obratite pažnju onda... Ako ste počeli da dobijate na težini, koliki vam je TSH, da niste možda ušli u to što mi zovemo jatrogena hipotireoza, kada se predozira sa lekom, možda ste već ušli u tu mirnu fazu, pa ćete moći polako da smanjujete dozu leka. Uradite TSH senzitivni.
radim ja svaka dva mjeseca, mene doktor Skrobić iz Banja Luke, on dolazi u Prijedor, pa ja radim to kontrolu i meni kao lajku, znate, imaju tamo one vrijednosti koje mi lajci i pacijent upoređujemo i meni je TSH bio vrlo mali, nekako, i ja pitam doktore, kaže on, pa to će kao još je drugi put, pa kao eto sad i nikad mi ne smanjuje, već dvije godine ja pijem jednu cijelu i tri četvrtine svako jutro Tivorala. Da. Ali on kaže da tako treba. A pa ne, vidite šta pijete, sad smo mi, vi pijete Tivoral, Tivoral je lek za smanjenu funkciju štitaste žlezde, a ne za povišenu, znate? Čini mi se tamo piše dijagnoza hipertireoza. Ne, da to je hipotireoza. Moguće da kod vas je počelo kao hiper, pa je prešlo u hipo i zato ste vi sad na Tivoralu. A pošto ste na Tivoralu, idealna vrednost TSH koju trebate da imate jeste oko 2. Znači, ako bude išla prema manjoj vrednosti od 1, imat ćete simptome, ponovo one kao na početku bolesti koje ste imali, a to je da gubite na težini, da imate lupanje srca, znojenje itd. Znači, pokušajte tu dozu da se malo izniveliše. Ako vam bude trebao neki savjet, možete uzeti moj kontakt preko emisije, pa ćemo se čuti da vam pomognem. Ostavite vaš kontakt, u svakom slučaju daćemo doktorki sve na kraju emisije. Može tako? Može, ja vam se mnogo zahvaljujem i nisam bila od početka, izvinjavam se, a čitam tu te dvije knjige i ne znam o čemu se radi, šta, pa eto u toku emisije. Biće priče o tome, ovo je nešto što je zdravo, ovo je nešto što je još zdravije, to je knjiga. Kefir je ekstra, da, hvala mnogo, hvala, vrlo ste dobri. A što se tiče kefira, samo da vam kažem, što se tiče kefira i ove kulture ovdje, vidite, ja ću zamoliti doktorku kad bude išla u Banja Luku ili tamo, recimo Bijeljinu, Republiku Srpsku, ponese. Da, ja gde god budem išla, ja ću nositi. I onda ćete čuti, pa onda ćemo od vas samo tražiti kada bude se te ovo raznoženje da date dalje. Evo jedna ideja za Banja Luku, ajde jedan predlog za Banja Luku. Nisam u Banja Luci bila možda od dana, pa možda 30 godina nisam bila u Banja Luci. Stvarno? Više, možda kao student nekada, mnogo davno. E, bravo! Da, mislim da možemo da organizujemo neku kontinuiranu edukaciju za lekare. Ima jedno akreditovano predavanje koje sam nedavno držala u Novom Sadu pre neki dan na temu predijabetes kod mladih. Ono je akreditovano od ministarstva, tako da ja mogu to kraja godine da ga držim u raznim gradovima Srbije i ja ću sa velikim zadovoljstvom da dođem gde god me budu zvali. Jeste čuli? E, hvala vama što ste zvali, ostavite broj telefona, dogovorit ćemo se kako će to da ide, ali nama što je važno, nama je važno da se vratimo toj nekoj prirodnoj, zdravoj hrani, odnosno načinu da se prirodno i zdravo ljudi hrane. Moram da priznam, sam odnedavno ušao u tu priču, ljudi dosta lutaju, ima različitih varijanti. Pretpostavljam da svako ima svoj način da razmišlja o svemu tome i da donese konačno sobstvenu odluku o tome, ali treba da znate, treba da se edukujete, treba da čujete. To u Americi zovu second opinion ili third opinion, drugo ili treće mišljenje čak. Da, pa znate šta, trebate u stvari da vidite od koga dobijate informacije. E, bravo, to je važno. To je suština. Ako dobijete od profesora medicinskog fakulteta, koji radi 30 godina kao endokrinolog i koji je dobio... Možda je gordo, ali moramo reći, koji je dobio zadatak pre 30 godina da uz endokrinologiju radi ishranu, onda znači da smo mi 30 godina potvrdili nešto, a to su upravo jelovnici koje evo ja držim u rukama. Znači, ne mogu da vide se naši ne mogu da vide, ali evo jedan od jelovnika jeste mediteranski jelovnik koji imamo različitog kalorijskog unosa. Ovaj koji sada držim je od 1500, imamo od 1800, imamo od 2000, znači zavisi da li je osoba muškog, ženskog pola, koliko je gojazna, ali šta je suština? Suština je da u ovim jelovnicima ugljeni hidrati koji su iz voća, povrća i žitarica treba da čine negde između 55 i 60%. Znači, mi ne smemo da smanjujemo unos voća, povrća i žitarica, to je mnogo važno. Ne smemo da preteramo sa unosom mesa, koje ne bi smelo da iznosi više od 12 do 18%. Ne samo meso, nego tu spadaju proteini i mlečni proteini i mesni proteini. To je negde do 18%. A onaj ostatak koji je oko 26% su masnoće, gde postoje tri vrste masnoća. One životinske koje ćemo uneti iz istog tog mleka, sira, mesa, koje će biti negdje do 8%.
Zatim masnoće koje su iz suncokretovog ulja, gde ne treba preterivati u najmanjim količinama. Za neka kuvana jela suncokretovo ulje možemo koristiti, kuvan pasulj, kuvan kupus, kuvana boranija, ali ćemo zato samo onaj ostatak do 26% da iskoristimo iz maslinovog ulja, koje smatram da je lek, jer obara krvni pritisak. Maslinovo ulje. Da. Obara holesterol, popravlja insulinsku senzitivnost, popravlja one brave o kojima pričamo na nivou svih ćelija. Tako da u tom smislu treba ga shvatiti kao lek i treba ga prosto, iako je skuplje, nekih drugih stvari se odreći, ali maslinovo ulje svakako koristiti. Ono se preliva preko salate, dodaje se na kraju kuvanja. A što se tiče prženja, prženje kao termički postupak treba isključiti i ako nekad pržimo... I pohovanje. Ako nekad pržimo, to treba da bude hrana koja, odnosno ulje od koštica grožđa koje podnosi visoku temperaturu. A pored toga, važno je da od drugih masnoća mononezasićenih koristimo određenu količinu koštunjavog voća kao što je orah, badem, lešnik. Ali treba znati... Koštice kajsije B17, one su dobre za priču, recimo, u prevenciji karcinoma i tako da. Ali ovdje kad pravimo ekvivalent ulja i koštunovih plodova, treba znati da je 5-6 jezgri badema kao mala kašica ulja. Ne treba preterivati. Aha. Ali treba imati sa sobom u torbi za slučaj da nam padne šećer u krvi, da osjetimo drhtavicu, hladno preznojavanje, mučninu, da možemo tada umjesto neke slatke kifle, kroasana, čokolade, da uzmemo malo badema, lešnika, da podignemo taj šećer koji nam je pao, a pao nam je zato što smo ili izostavili obrok ili smo pojeli neki slatkiš koji je doveo do naglog lučenja šećera. Prvo insulina koji je oborio šećer ispod 3 i dobili smo sve ove simptome. Znači, te koštunjive stvari mogu nam biti ako su sportisti u pitanju pa treniraju da imaju sa sobom, jer one su kalorične, imaju mononezasićene korisne masnoće i mogu da podignu šećer u datom trenutku. Neko nam se javlja, doktorko, i da vidimo ko. Izvolite. Izvolite, odakle zovete? Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Zovem iz Banja Luke. Dobar dan, dobrodošli. Nešto pozdravljam vas i pozdravljam vašu gošću. Hvala vam. Ja bi imao jedno pitanje za doktoricu. Uh-huh. Do prije mjesec dana nisam imao problema sa štitnom žlijezdom. Uh-huh. Međutim, prije 15 dana, kad sam otišao na pregled, ustanovljeno mi je da posjedujem strumu. I ultrazvukom mi je utvrđeno da imam, otkriveno da imam dva čvorića na štitnoj žlijezdi. Mm-hmm. Vršena je funkcija i nalaz je pokazao da je benigno. Moja doktorica je rekla da je kontrola negdje za 6 mjeseci i nije uključila nikakvu terapiju. Međutim, ja i dalje osjećam bol na pritisak prstom u predijelu vrata. Pa me interesuje šta kaže doktor. Evo šta ću vam reći. Struma, jedan čvor ili više čvorova, to je nešto što se dešava i što mi viđamo u praksi. Ono što je možda neophodno da kažem u ovoj emisiji jeste da sam u poslednje vreme primetila porast čvorova kod pacijenata. Razni su razlozi, ali bi skrenula na jedan razlog na koji svi možemo da utičemo, a to je da neko presno povrće ne smemo da jedemo presno i sirovo, kao i neke sokove od nekog povrća. Ja ću reći šta je u pitanju, jer to povrće može da dovede, ima u sebi strumogene supstance, može da dovede do nastajanja čvorova. A to je svež brokoli, karfiol, keleraba, prokelj, kelj, spanać čak je isto diskutabilan. Znači, to su povrća koje možemo da jedemo kuvana ili pripremljena, posle 7 minuta pripreme na pari. Ali ako ih jedemo, ako cedimo sok i ako jedemo u svežem stanju, mi imamo veliku mogućnost da nam se pojavi upravo to što se vama pojavilo, čvorovi, strume. A već ako imate, znači, jedan ili dva čvora, ono što bih predložila jeste da se uradi scintigrafija, da se uradi snimanje sa radioobeleživačem štitaste žlezde, gdje će se vidjeti da li je taj čvor topao ili hladan i u odnosu na to odrediti se kod endokrinog hirurga da li će se uraditi punkciona biopsija. Uz to dodala bi da uradimo nešto od markera za štitastu žlezdu, kao što je kalcitonin i tireoglobulin, i na osnovu toga doneće se odluka da li će se raditi operativno lečenje.
Ste čuli? Jesam čuo, hvala lijepo. Ja bi, ako mogu zamoliti, za broj od doktorice da bi se mogao konsultovati, jer ovo sve što mi je rekla, šta ja znam, to je strukturno ovako gdje nisam u momentu mogao sve jasno, da... Jasno, da, fino, tamtim, ostavite... Da mi bilo i... jasnije da li postoji mogućnost da mogu da dobijem broj. Ne, vi dajte vaš broj. To smo već rekli našim gledalcima. Ostavite vaš broj našoj Ivani. Sve te brojeve telefona doktorka će da uzme i onda ćete biti u kontaktu sa njom i onda ćete moći da se informišete na pravi način kako, šta i, da, ovaj, da. I kako da vam se pomogne konačno. Vidite, jedan, pitam vas sada, hvala vama što ste se javili, puno pozdrava iz Beograda naravno. Post, put u život. Vi ste nekako došli i sada idemo u tu neku sferu. Ajmo sad, menjamo malo ovaj, platformu na kojoj pričamo. Počeo sam politički da pričamo, bit ću se. Ajmo ovako, pričamo sada o duhovnosti i pričamo o zdravlju. I našli ste tu neku kopču, našli ste tu neku vezu. Da. Da ja ne bih prepričavao ono što ste mi naučili. Ajde vi sada da kažete našim gledalcima. Pre svega, proizvod svega toga jeste ova knjiga, knjižica. Vidite je ovde. Post, put u život i sad je to ono o čemu ćemo sada pričati malo. Ja vas molim da se malo posvetimo i ovoj kako temi, a mi imamo milion tema i naravno obećanje da ćete doći ponovo vrlo brzo. Doći ću, naravno. Vidim već da je pola termina prošlo. Da ne možemo sve da ispričamo. Ne možemo, daleko od toga, u više nastavaka će ovo biti priče. Evo vidite ovu knjigu, ovaj, i samo da ovo vam već dovoljno govori kako... Majka Božija, Mleko pitateljica i poglavlje prvo knjige Hrišćanski post kao metodi lečenja i prevencije dijabetesa, predavanje koje je pre 4 godine održano na našim dijabetološkim danima, gde smo profesor Vladimir Vukašinović sa Teološkog fakulteta i ja kao profesor sa Medicinskog fakulteta, znači održali to predavanje i tu se začela ideja da nastane ova knjiga, gde je ovo prvo poglavlje upravo posvećeno postu, gde profesor piše o teološkom aspektu hrišćanskog posta, a ja pišem o medicinskom aspektu. Zapravo, baveći se mediteranskom ishranom sve ove godine, shvatila sam da hrišćanski post i mediteranska ishrana generalno su veoma slični. Da post ima isto ono što ima mediteranska ishrana, a da je to obilje voća, povrća i žitarica. Da ima maslinovo ulje kao izvor mononezasićenih masnoća, da ima plavu ribu, plave ribe mora koje sadrže omega-3 kiseline koje su mnogo važne jer smanjuju lipide, povećavaju, znači unosimo D vitamin preko riba, unosimo kalcijum, one normalizuju insulinsku senzitivnost, smanjuju onu insulinsku rezistenciju. Tako da sve ovo kad pogledamo vidimo kolika je korist zapravo hrišćanskog posta na dakle, ne samo redukciju telesne težine, nego na smanjenje krvnog pritiska, na smanjenje masne jetre, zatim na sprečavanje i dijabetesa i komplikacija dijabetesa odmah automatski kao što su i promjene na očima, promjene na bubrezima, zatim prevencija malo pre pomenutog steriliteta, depresije koja je jedna posebna tema o kojoj danas verovatno nećemo moći da pričamo, ali ćemo ostaviti za sljedeću emisiju. Dakle, post ima sve mogućnosti da deluje preventivno isto onako kako deluje i mediteranska ishrana. Znači, ja sam zauzela taj stav i mogu da ga branim. Kada me pitaju kako post leči rak, pošto je u podnaslovu Hrišćanski post kao metod prevencije dijabetesa, ateroskleroze i raka. Vidite, ja sam dala jedno objašnjenje upravo vrlo jednostavno. Da kad smanjimo telesnu težinu, mi ćemo smanjiti nivo insulina u krvi. A samim time smanjit ćemo znači, i onu stomačnu gojaznost koja luči sve te faktore zapaljenja i smanjit ćemo insulin koji dovodi do tog insulin growth faktora rizika znači, za nastanak karcinoma. A s druge strane, jako su interesantne istraživanja koje su rađena na kunićima gdje je davana jedna toksična supstanca otrovna da se izazove rak, koja je pokazala da one životinje koje nisu jele meso i koje su manje jele meso nisu obolele od raka, dok one koje su jele mnogo životinskih proteina, one su obolele od raka. Znači, ovo su vrlo jednostavna objašnjenja. Mi u postu ističemo, pošto evo sada post, moram pomenuti da se u ovoj knjizi nalaze i postni jelovnici, 4 postna jelovnika,
Imamo, znači, Božićni, Vaskršnji, Petropavlovski i Gospodinski jelovnik, koji su na isti način koncipirani kao i ovi jelovnici o kojima sam pričala. Znači, sedmodnevni su jelovnici i vi imate ada tablice zamene, tako da možete da koristite, evo otvaram Vaskršnji upravo jelovnik, gdje imate tri glavna obroka, imate tri užine i onda možete, dakle, da se, ovu užinu posljednju ne koristimo, ona je samo za one koji imaju, recimo, večernju dozu insulina, dve će užine biti, a obroci će biti doručak, recimo, oko 8 sati, užina oko 11, ručak negde oko 2-3, zatim imamo popodnevnu užinu oko 17 časova i negde oko 19 časova trebalo bi da bude večera, posle toga ne bi trebalo kasnije da se jede. Eto. To je, mislim, jako važno da se kaže. O ovome možemo još puno da pričamo, ali prosto ovo smo samo načeli. Knjiga se nalazi u svim crkvama u Beogradu, u većini crkava u Beogradu i u crkvenim radnjama, znači može se naći. Pa u regionu. Pa ne, samo ne. U Beogradu ima, nema je. I ovo je već drugo izdanje izašlo, zato što je prosto velika potreba bila za knjigom i prvo se brzo rasprodalo i ovo je već drugo izdanje je pri kraju, znači, ove knjige, ali mi ćemo štampati jer knjiga je vrlo interesantna. Ali znate šta je još ovdje lepo? Šta? Lepo je što se u knjizi nalaze i druga poglavlja, evo što sam sad otvorila, poremećaj i štitaste žlezde. Znači, ja sam dala i medicinske ovdje, da kažem, poglavlja. Štitasta žlezda, pa onda, znači, imamo poglavlje koje se odnosi na prevenciju, recimo, kod bolesti raka, pa onda osteoporoza, menopauza, znači imamo razne druge medicinske priče, one koje su najaktuelnije i koje su mi najviše, da kažem, moji pacijenti uvek tražili. Neko se javlja, sad je vaših minut, izvolite. Halo? Halo? Imate minut, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Zovem iz Dervente. Sad sam se uključila nedavno. Sam me zanima ime doktorice i da li bi se mogao pregled nekad subotom dogovoriti sa doktorom. Evo ovako, Vesna Dimitrijević-Cečković, profesor doktor, endokrinolog i tako dalje. I tu lećemo da... I postoji jedna ordinacija gdje radim privatno jedan dan dopunski. Za sve koji nisu iz Beograda i nemaju uput, možemo ostaviti vašoj redakciji. Odnosno, vi ćete ostaviti isto broj telefona. Jel može tako? Pa može, pa ćemo napraviti kontakt, da. A doktorica, kako se zove? Rekoh ja, doktorica Vesna Dimitrijević-Srećković. Profesor doktor, endokrinolog. Znači, sve što se tiče... Imate li vi nekih problema konkretnih ili šta? Trebam za ćerku. A za ćerku? Jedan pregled, donijela bi sve nalaze, pa ima dva mišljenja suprotna od dva ljekara, pa bi rado da to malo sa doktoricom moja ćerka vidi u toj ordinaciji, znači gdje se nalazi privatna ordinacija. Da, vi ćete konsultati našu doktorku, ali evo, vi recite. Da, pa uzet ćete, mislite da kažem ime ordinacije? Ne. Pa ja ne bih htjela da se ovo podvede pod reklamu. Ne bi tako radili, nego ostavite telefon pa ću ja kontaktirati. To je bolje. Najbolje, jeste. Vidite, da bismo izbjegli tu neku vrstu, da ne kaže neko, a uvijek ima ljudi koji mi mogu da podvedu ovo pod neku komercijalizaciju, ne, ovdje smo potpuno zbog vas, zarad vas i samo zbog toga i ne bih željeli ni doktorka ni ja da se ovo podvede pod nešto drugo. Ostavite kontakt pa ćete moći da čujete doktorka ili već ne znam kako ćemo napraviti, ali u svakom slučaju ćete imati informaciju. To je važno. E pa dobro, hvala vam što ste zvali i očekujem i neke druge pozive. Ono što je mene bilo fascinantno jeste ta priča, ajte sada, ali ajte onako kao što ste do sada pričali jezikom koji svi razumiju, da nam ispričate kako od nekoga ko voli da krka i voli da ide uveče i da, znate ono kad se zagleda u frižider negdje oko jedan noću, najstađe, ja sam bio taj. Dakle, kako odatle ide do onog hormona blokade hormona sreće koji se zove serotonin. Hoću li naučiti više? Dakle, povežite nam to, ispričajte nam tu priču, to je kao bajka neka, kao da, ali vrlo jednostavna i onda ste došli, ali to je ipak rezultat dugogodišnjeg istraživanja. Pa jeste, onda dotičemo malo sad i depresiju, ili tako? Moramo malo da dotaknemo. Tako je, bravo. Pa vidite, u stomaku, u masnom tkivu stomaka se luče neki faktori zapaljenja, citokini, koji, što je osoba gojaznija, ima više tih faktora. A ti faktori idu u mozak i na nivou mozga presecaju stvaranje hormona sreće, serotonina,
i tu se stvara jedna otrovna kiselina koja dovodi do određenih oštećenja moždanih ćelija, a čovjek se osjeća bezvoljno, pospano. Ako nema serotonina. Ako nema serotonina. Dakle, jednostavno ima jedno depresivno stanje, ne može da spava, nesanice noćne, rana jutarnja, buđenja, samooptuživanja i razni drugi simptomi koji se javljaju u okviru depresije, zavisnosti od stepena. Mi koristimo u našoj praksi određene psihijatrijske skale, tako da vidimo da li je depresija blaga, srednje teška ili teška. I vidite, osoba koja ima jedno takvo stanje, ona može da ima i sindrom noćnog jedenja, da ustaje noću, da otvara frižider, da jede, da dobija na težini, da prosto bude u jednom velikom problemu. A samim tim što je tako bezvoljna, osoba nema snage ni da prošeta u toku dana, odsedi ispred televizora, kilogrami se samo gomilaju, porodica ne može ništa da učini, bolesti prete da jednog dana ta osoba dobije i infarkt, i šlog, i dijabetes. I prosto tu je jako važno da se ta osoba u datom trenutku uplaši. Znate, ako se neko uplaši kad preživi infarkt, mnogi prežive infarkt, šlog i onda kažu sad ostavljamo pušanje, sad ćemo da mršamo. Ajde pre toga. Ajde mi da uradimo neku primarnu prevenciju, a ne sekundarnu, da uradimo znajući, imajući sva ova naučna saznanja. Ajde da uradimo prevenciju, znači ako znamo ovo, da mi uplašimo tu osobu, pošto ja držim te velike javne edukacije, ta predavanja za naše pacijente, ja tu njih prvo uplašim na predavanjima. Ja ispričam koje su to ozbiljnosti, koje su opasnosti, šta može da uplaši čoveka, može da ga uplaši infarkt, šlog, može da ga uplaši seksualna disfunkcija, sterilitet. Broj dva, samo kažem režiji, broj dva, pustite malo pokrivalicu, tu su neke fotografije upravo oni koji su došli kod vas i učenika i tako dalje, i putovanje u Grčku. Ajde malo da to ilustrujemo, a vi nastavite. Znači, može da se desi da se osoba prosto uplaši i treba je uplašiti. Treba je uplašiti da bi tako uplašena osoba, znači, rešila da promeni neki svoj ritam, da promeni način života, da se pokrene, da počne da hoda, da počne da smanjuje telesnu težinu, da počne zdravije da se hrani. Jer na taj način, znači, osjetit će se kad hoda da se luči hormon sreće, serotonin. To je jako važno. Jer mi kad hodamo, znači, hormon sreće nam se luči. I onda ćemo osjetiti jednu zavisnost. Za što više hodamo, mi ćemo postati zavisnici hoda. I time ćemo, znači, sprečiti depresiju, time ćemo početi da bolje, da vodimo računa, da skidamo svoj stomak, a onda ćemo smanjiti i sve faktore da nećemo više imati, znači, ni rizik da dobijemo metabolički sindrom, da dobijemo predijabetes, da dobijemo sve ove teške bolesti, da dobijemo karcinom. Znači, to su veliki, veliki rizici i mi tu mnogo, mnogo možemo da učinimo. I zato je važno da ljudima otkrijemo, i zato ja i pričam o depresiji. Vidite slike koje sada upravo gledate. Neke slike su sa pokloničkog putovanja u Grčkoj, koje je bilo nedavno, pre mjesec dana, gdje smo išli da se poklonimo moštima Svetog Jovana Rusa na Eviji, Svetog Nektarija Eginskog na Egini, na grob oca Pajsija Svetogorca, Svetom Dimitriju u Solunu, u Pantokratoru. Znači, 14 svetinja smo obišli. Bilo nas je 32, vidjeli ste grupnu sliku. Otac Milomir nas je vodio iz Prova, gdje gradimo crkvu Majke Božje Kazanske. Ovako prođete sve šovo, ali dobro. Jeste. Znači, to je znači nešto jako važno isto, da čovjek i tu duhovnu komponentu, znači, u životu stano prosto povezuje. To. Jeste. One druge slike koje ste vidjeli, gdje imamo malo zimskog pejzaža, gdje imamo malo okeana, gdje imamo malo akvarijuma i nekih drugih detalja, To su slike iz Kanade. Ajmo broj jedan, idemo, to je ta priča o Kanadi. Iz Kanade, već su bile neke slike iz Kanade, malo su, da kažem, ja nema veze, ali prepoznaćemo šta je. Ide i da druga pokrivica, šta je bilo jedan u Kanadi, evo ovdje, to je upravo promocija knjige. Knjigu smo promovisali u dijaspori sa našim narodom u crkvi, znači, kod oca Mališe Milovanovića. Jedna promocija je bila, druga je bila u Svetom Savi. Ovo je na samom kongresu sa mojim učiteljem, profesorom Đorđevićem. Ovdje nam je jedan naš, da kažem, saradnik iz Njemačke, profesor Peter Schwarz. Ovo je slika ispred postera knjiga Postu život je prezentovana tamo. Ovako je narod u Vancouveru, gospodin Savo Kovač, napravio poster o mom predavanju i oblepio Vancouver u oči mog, da kažem, dolaska u dijasporu. Ovo je jedna divna porodica koja me je, i sve porodice koje su mi učinile mnogo i koje su mi, da kažem, sve te dane vodile da obiđem Vancouver, svima velike pozdrave šaljem. Znači, sve koje sam upoznala, svi su, da, i to je isto Kanada na kongresu.
Znači, profesor Alberti, meni mnogo drag trenutak, čovjek koji je definisao metabolički sindrom, kome sam pre mnogo godina referisala moje prve rezultate. Ovdje ste malo skijali. Ovo je noćno skijanje na Vancouveru. Velika zahvalnost porodici koja mi je to pružila, tu sreću, i svima koji su mi ulepšili te dane. U mom su srcu i verujte, evo ove slike, prosto ja ih gledam, one su svaki dan sa mnom. Ovo je isto promocija u crkvi Svetog Save u Vancouveru, znači sa našim narodom u dijaspori. A ovo je jedno predavanje održano za našu decu koja su pri crkvi oca Mališe Milovanovića. Znači, mnogo, mnogo lepih trenutaka, mnogo, mnogo, da kažem, mnogo utisaka. Ova slika zavređuje posebnu priču. Tu ste održali predavanje, tu su vaši pacijenti. Dakle, koji su jednom trenutku krenuli za vama u vašu ordinaciju? Da, ovo je slika od pre tri dana. Dakle, pre nedelju dana, u prošlog četvrtka smo držala sam predavanje. I onda sam nekim pacijentima rekla da me sačekaju, ali onda zaista... Krenuli svi za vam. Krenuli su i nismo mogli, ali smo napravili neki, da kažem, neki red i redosled kako su oni primani. Sve sam ih primila konačno. Ja, vidimo. A moji studenti su zabeležili ovom slikom. Vesna, nestajete. Imate ogromnu energiju i u pravom cilju trošite tamo gdje treba, pomažete ljudima. Bogu hvala, znate, Gospod daje tu energiju. Vidite šta ste rekli. Gospod daje tu energiju. Ja moram da kažem, ništa ovo nije moje, ovo mi sve Gospod dao. Rekli ste meni jedan puta, ništa nije slučajno, tako? A nema ništa slučajno. Nijedna danas reč nije izgovorena slučajna, i gledali su emisiju upravo oni koji su trebali i kojima će ova emisija iz nekih razloga da pomogne. Oni već znaju kod koga će u svojoj okolini, porodici, familiji, preneti neke poruke. I zato mi pričamo. Ovo je mesto televizije, radio, to je mesto, dakle, gdje mi možemo da se obratimo. Ovo, ja nemam drugi način da se obratim narodu. Ovo su mesta sa kojima ću da delujem. Znate koliko nas sada gleda ljudi? Ja ne znam. Ja ću vam reći. Pa recimo da je oko pola miliona. Pola miliona. Ovo se gleda globalno. Pozdravljam, sve pozdravljam. Veliku energiju vam šaljemo. E, tako da znate, samo to je, ako gledamo praktično, to vam dođe, ako je, ajde kažemo, stadion Crvene, i ovo je moja matematika, 50.000 puta 10 stadion. Neverovatno. Prepunih. Neverovatno. Prepunih. Veliki pozdrav svima. E, tako da znate, na pravom ste mestu sa nama ovdje, i ja samo kažem, sada već se dogovaramo, evo javno, ovako pred svima, mi ovdje sve radimo javno. Kao što vidite, potpuno demokratija u ovoj emisiji. Da. Potpuno smo otvoreni za sva mišljenja, sva pitanja, naši gledalci se javljaju, pitaju, učestvuju u priči. A vi im pomažete. Pomažete im pre svega da shvatimo, svi da shvatimo. Ja sam prvi među najgorim pacijentima ili slučajima, kako god hoćete. Sve imamo ono što ste rekli. Znate što ja... Ajmo samo o tom. Ajmo samo ajmo za danas da to još kažemo, da ljudi prepoznaju tih nekih pet loših faktora metaboličkog sindroma. Tako je. Ajmo to još da pojasnimo i vratit ćemo se na samom kraju još malo na ovu teglicu ovdje koju ste doneli. Mi smo posle našeg prvog poznanstva pre mjesec dana i pred ovaj moj put u Grčku, jel tako, tad sam bila gosta, gošća prvi put, rešili da uradimo analize kod vas, a ja sam sebi dala za zadatak da ću ja dolaziti kod vas u emisije samo ako mi budete poslušan pacijent. Ja sam... Znači, ako ja uspem da kod vas, a ja zaista to sad otvoreno kažem, uspem da spasem vaš život, jer meni bi bilo žao da se nešto desi. Zato ozbiljno govorim. Ja hoću da vi danas nama ovako javno obećate da ćete vi učiniti sve ono što smo se mi dogovorili, da ćemo da skinemo stomačnu gojaznost, da ćemo od tih pet faktora, jel smemo da kažemo koji su? Naravno, obavezno. Čas smo otkrili stomačnu gojaznost, blagi pritisak, blagi šećer i rekli smo blagi poremećaj masnoća, znači četiri faktora imamo, znači imamo metabolički sindrom. A šta mi je dobro? Ništa. Dobar je HDL holesterol. HDL holesterol je dobar, a trigliceridi nisu. I u duši sam dobar. Mislim da nisam. Vi ste sjajni, ali zato ja i hoću da vi ovako dugo trajete i da vodite ovaj program. Čujte ovako, vi nama da potrete, zarad svega onih, svih onih sati, hiljade sati dana koje ste utrošili, eto tako, vi ste zaista, pa dobili ste takvu jednu nagradu, je li tako? Hipokratovu nagradu. Jeste. I u prave ruke, u pravom trenutku. Vi ste nekako imate divnu porodicu, ali ste nekako u najčvršćoj vezi sa medicinom i sa tom misijom koju, naravno da shvatate i vi i svi mi da ste tu upravo sa takvom jednom misijom, da prosvetljujete narod u tom smislu. I našli ste tu kopču, upravo tu. Vera u sebe, vera u nešto što postoji i vera u to da čovjek ima dovoljno snage
Bez obzira na materijalne, ajde da to podvedemo po tu priču, kažu ljudi, pa nemam ja para za to. Ajde sad nam recite, imamo li mi dovoljno para da se ponašamo zdravo? Možemo da se ponašamo zdravo. Ako mi vidimo ovde u ovim jelovnicima, ako mi prepoznamo, znači da se na poleđini jelovnika nalaze tablice zamene, gde mi možemo da menjamo, da ako nećemo hleb, mi možemo da uzmemo pirinač da jedemo, možemo da jedemo pasulj, možemo da sočivo, lebiju. Mogu se napraviti određene zamene, može kačamak da se jede. Znači možemo da pravimo salatu sada u toku zime koja će da ima u sebi, to nije skupo povrće naše, rendana, cvek, rendan cele, rendana šargarepa, jabuka, da stavimo tu maslinovo ulje i da po jednu količinu vadimo za doručak, užinu, ručak, malo stavimo maslinovog ulja da imamo jednu zdravu salatu. Da uz to imamo parče, recimo ribe sad u postu ili kad ne bude post da imamo parče mesa ili parče sira ili jedno jaje što menja meso. Znači ako ne možemo meso, možemo jaje kao zamenu za meso. I da imamo ovu salatu, da imamo nešto pripremljeno na pari, kao što je brokoli, karfiol, šargarepa, da to bude za 7 minuta pripremljeno na pari i da to bude jedan zdrav mediteranski obrok. Znači, može se i sa malo novca, ako se imaju prave informacije, napraviti zdrava hrana. Ali pošto je vreme posta, ja prosto osjećam da moram jednu da kažem, duhovnu poruku da odašiljem, a to jeste da sačuvamo mir u duši, da smanjimo stres, da nemamo ni jednu lošu misao. Nije post samo kroz hranu, post je i kroz dela i kroz misli. Da učinimo neka dobra dela, da pomognemo nekom komšiji svom, da obiđemo nekog bolesnog. To je post. Da učinimo znači, neka dobra dela i da naravno praštamo. Da toliko duhovno ojačamo da možemo da oprostimo, da nemamo lošu misao u srcu, time ćemo imati smirenje svoje. Time ćemo pomoći svom zdravlju i da širimo ljubav. Time bih završila. A ja ću ovako da završim. Dobili ste nedavno pesmu od pacijentkinje koju ste lečili. Pesmu. Da, žena je napisala pesmu. A ona ide ovako. Umivaš me milošću, umilna sestro moja, umivaš me ljubavlju što Gospod naš te darova. Neka putevi tvoji radošću uzbore. Molim preblagu, presvetu majku našu, da zaštitnica nam uvek bude. Vesna, ja ću sad reći samo Vesna. A ove sve druge titule, i sve ovo što ste postigli, i sve što ste stvorili, neka bude samo, ajde da kažemo, ta prva stepenica u toj vašoj misiji. Ja mislim da je pred vama još mnogo velikih uspeha. A ovo danas, ovo što ste bili ovde, to je jedan poligon gde ste mu imali, eto, puno ljudi koji su nas pratili. Očekujem vas vrlo brzo da nastavimo priču tamo gde smo stali. Obećavam. Hvala vam što smo vidjet ćemo se uskoro. Hvala vama na pozivu. Idemo dalje. Stiže nam gospodin Darko Glavaš. Ima specijalnog gosta. Vidjet ćete o čemu se radi u nastavku priče. Dakle, vesti pa nastavak priče.